Ta težak život, činjenica da mi brutodruštveni proizvod u sledećoj godini nećemo imati taj 1% kako je, 1,5% kako je projekt. Što nastavimo razgovor, ja ću vas samo zamoliti da uzmete mikrofon kao pomoćno tehničko sredstvo za svaki slučaj. Kako se došlo do tih suma? Dakle, suma, evo ja ću... Lajić iz kliničkog bolničkog centra, dr. Dragiša Mišović, hvala vam na gostovanju i... Ali pre svega toga. I kuvar će biti tu, da. Da, pa dobro, da, kuvar, to nam je već stalni saradnik, ali pre svega toga... Očanina koji je došao ovdje da priča sa nama. Da, i inače je odbranio titulu evropskog šampiona. Da, na našu veliku radost. I uvek naš drag gost. Sve čestitke, sve čestitke. Čestitamo, dobro jutro i dobrodošao. Ne, ne, to neka ostane tu, ja ću da stojim ovdje, ovdje ovako pored. Dakle, mislim da ne postoji... Vraćam se, samo da uzmem u stvari mikrofon. Aha, bravo. Evo, Marina je donala. Evo, izvoli. Ne postoji, ja mislim, čovjek koji je gledao tvoj meč, a da ga nije... Sat vremena, da analiziramo sve. Dakle, od početka do kraja karijere. Malo će nam biti. Imamo sa tobom što da se priča. Da, hvala ti puno na gostovanju. Sve čestitke. Hvala, ćao. Hvala ti. Sale je tu sa nama. Sale, rekao si nam da ti treba 3 minuta. Da. To glavno jelo nije. Hvala ti. Jel tako? Nije. Hvala. Hvala, Aleksandre. Hvala na pažnji. 10:05 je već. Dobro, brzi pozdrav, doviđenja. Sve najbolje. Vidimo sutra.